sa novim predsednikom i novom snažnom poslaničkom grupom u Skupštini Vojvodine, verujem da će se promeniti i odnosi na relaciji pokrajinska i centralna vlast, umesto dosadašnjih sukoba, umesto jalovog političkog nadgornjavanja. Verujem da ćemo pristupiti zajedničkom radu na realizaciji projekata, na realizaciji promena u svim oblastima života i rada, i to je ono što ohrabruje. Građani Vojvodine, verujem i građani cele Srbije, očekuju da novi predsednik Republike dodeli mandat najsnažnoj političkoj koaliciji u Narodnoj skupštini. Takav je red, takav je demokratski običaj, takva je procedura i verujem da će sasvim izvesno uticaj naše koalicije biti veoma snažan i na republičkom i na pokrajinskom nivou.